Veliki pozdrav svim gledocima Informer televizije. Vaš i naš današnji gost je Nenad Filipović, golman Čukaričkog i svakako jedan od najboljih čuvara mreže u Srbiji minulih sezona. Nenade, dobar dan i dobro nam došao. Hvala puno i hvala ti mnogo na ovoj najavi. Kaži mi, prošlo je pola decenije tvog života kako si bio golman u TSC-u. Kako sada gledaš na taj period i evo, Čukarički je novi izazov? Pa jeste, prelep period za mene, stvarno prelepih 5 godina, još kad se setim kad me pokojni Zoltan Sabo doveo u tada drugoligašku ekipu, da kažem, tek formiranu ekipu TSC-a, gde je dosta ljudi i onih poznavaoca fudbala, kamoli nekih koji ne prate toliko, nisu znali za taj projekat gde će TSC danas izrasti. Bio sam stvarno prijatno iznenađen kad sam otišao u Bačku Topolu i video sve te ambicije i projekat koji će zaživi u narednih 5 do 10 godina. I stvarno napravili smo ogroman uspeh sa TSC-om u zadnjih 5 godina, gde smo evo, treći put već izborili Evropu i stvarno digli klub na neki visok nivo i zadali zadatak drugim klubovima u Srbiji kojim putem treba da se ide. Tako da, lep period i za mene i novi početak, novi izazov sa Čukaričkim. Mnoge je iznenadila činjenica, mogu reći slobodno i mene samu, ti si bio kapiten kluba, 5 godina svog života si proveo tamo i iznenađujuća je bila vest da napustaš TSC i dolaziš u Beograd. Pa ja sam pre svega neko ko je jako ambiciozan. I kad sam imao 25 i sad sa 36 sam ambiciozan i volim nove izazove, volim uspehe i iskreno, mnogo dobar period za mene, preko 140 utakmica u TSC-u i vodio sam ekipu kako na terenu, tako i van nje i kapitenski i tako dalje. I tražio sam jedan novi izazov jer zadnjih 6 mjeseci godinu dana nisam imao toliko utakmica u nogama jer data je šansa mladom Veljku Iliću koji je jako perspektivan i budućnost srpskog fudbala što se kaže. I jednostavno nisam onaj koji voli da sedi na klupi i da budem tu kao neka senka. Više volim da sam neko ko se bori za mesto na golu, držim ekipu i tako dalje. Tako da je ova za mene nije iznenađenje Čukarički. Jednostavno sticaj okolnosti, nisam se dogovorio s ljudima iz TSC-a o nastavku saradnje i hvala Bogu Čuka je to prepoznala, direktor Matijašević, trener Dušan Kerkez i brže bolje smo se dogovorili o nastavku saradnje. Moram da ti priznam da sam imala priliku da pričam i sa tvojim bivšim saigračima iz TSC-a ili sa sadašnjim iz Čukaričkog. Jedan od njih mi je i komšija i kaže Nenad za atmosferu, fenomenalan. Pa ja sam iskreno neko ko veruje da sve potiče iz slačionice. Čast, naravno, trenerska struka je ta koja vodi ekipu i taktički i tehnički sprema se za utakmicu, ali ta atmosfera je ta neka koja po meni donosi rezultat i gradi taj timski duh pobednički i uvek sam se trudio da to bude na nekom najvišem nivou. Kako u prošlosti, u prošlim klubovima gde sam branio, tako i sada u Čukaričkom, želim da ta neka atmosfera da krasi taj jedan tim, jer to je nešto što ostaje uvek i čega se rado sećamo ovaj budućnosti. A možemo da kažemo i evo, došao si Čukarički i debi snova odma, mirna mreža, nema tu prolaza. Pa dobro, Čukarički je ekipa koja je već dugo na okupu, uvek dođu po 1-2 igrača koji se lagano uklope, jer to je pre svega jedna zdrava sredina, porodična sredina i igrači se, što kaže, poznaju onako u dušu i lako mi je bilo uklopiti se. Prihvaćen sam od prvog momenta stvarno na fenomenalan način, kako od saigrača, tako i od konkurencije, od Belića sa kojim imam fenomenalan odnos i jednostavno za svakog igrača je to za poželjeti, što se kaže, da budeš od početka prihvaćen i hvala Bogu, evo odmah na prvoj utakmici sačuvana mreža i nadam se da će to potrebati. Ja ti to i želim. A kaži mi, verovatno svi sad u klubu su kao na iglama i iščekuju taj 7. avgust, ukoliko se ne varam, i žreb. Pa žreb, pa da. Pa dobro, idemo korak po korak. Da kažem da je prvenstveni cilj da uđemo što bolje u sezonu.
hvala Bogu, ušli smo dobro protiv Radničkog iz Niša, pobedili smo, idemo sad u Kragujevac u nedelju. Idemo korak po korak, pre svega daj da se pobedi u prvenstvu, da što više pobjede imamo, onda ćemo da uđemo u Europu, što se kaže, već s tempiranom formom i sa dobrim rezultatima ovdje kod kuće. Vjerojatno te onako i svi pitaju koga bi priželjkivao, eventualno koga bi voleo ili ne razmišljate uopšte o rivalima? Pa iskreno ne razmišljam. Mnogo je potencijalnih rivala i onih koji ispadnu iz kvalifikacije za Ligu šampiona itd. i onih ko može da nas dočeka. Tako da ne razmišljamo previše o protivnicima. Što kažem malo pre, usrećeni smo pre svega na naravno protivnika ovdje u Superligi. Pa mislim da će to biti onako šlag na tortu ta Evropa, kvalifikacije za Ligu Evrope. Hvala Bogu, već smo sigurno u grupnoj fazi Lige konferencija, tako da imamo sigurno Evropu ove jeseni. To je sjajno, ali nećete imati, ajde da kažemo, taj komoditet da ćete biti na svom stadionu, ali tako? Pa jeste, to je mala neka preprekica što ćemo konstantno putovati, ali to je... Mi smo profesionalci, navikli smo na te karantine i putovanja, domaćini smo u Leskovcu, tako da ćemo sigurno prirediti spektakl ljudima sa juga Srbije da uživaju u jednom dobrom fudbalu, nadam se neke dobre ekipe da će biti, tako da opet mi smo profesionalci i to ćemo izneti na najbolji mogući način, iako su putovanja će biti konstantno. A kaži mi, ne možemo da se ne dotaknemo prvog kola Superlige Srbije i ove ludnice i haosa koji je nastao što zbog saopštenja, što zbog, ajde da kažemo, nekih tvrdnji i nekog pretencioznog suđenja. Verujem da si propratio oba derbija. Kako se tebi činilo i meč TSC Partizan i Crvena zvezda Vojvodina? Pa dugo sam već u fudbalu, baš u superligaškom fudbalu i uvek su te tenzije sastavni deo tog fudbala. Svi volimo da pobedimo i svi hoćemo da pobedimo i verujem da u svakom klubu, kako igračima, tako i trenerima i ljudima u upravi je uvek pritisak to prvo kolo. Jer ja sam uvek težio ka tome da daj da pobedimo to prvo kolo, onda ćemo laganije ući. Jer mnogo je lakše kad odmah u prvoj utakmici imaš na kontu 3 boda i uđeš rasterećeno, što se kaže, u nastavak sezone. I verujem da iz te tenzije, iz tog pritiska mogu se dese i sudijske greške i igračke greške i to je sastavni deo fudbala. I ne bi potencirao to da je neko namjerno, da nije namjerno. U Srbiji postoje VAR sobe, postoje sudijska organizacija. Upravo zato je još čudnije zašto dolazi sve ovog. Postoji sve, zaokružen je ceo sistem i mislim kao igrač, dok sam igrač neću ulaziti u to da polemišem ko je kriv, zbog čega se nešto desilo, ali volio bi kad bi se te tenzije i ja još više te greške svele na minimum da imamo jednu kvalitetnu ligu kako sa fudbalske strane, tako sa sudijske. Slažem se, a svakako kao igrač onda možeš da mi prokomentarišeš kako ti deluju sada i u pripremnom periodu, evo kako je počela Superliga Srbije, ovi, ajde da kažemo, i glavni konkurenti Crvena zvezda, Partizan, Vojvodina i TSC. Pa Zvezda je napravila jedan strašan tim. Vidim, pratio sam ih u toku cijelih priprema. Imaju stvarno tim za, što se kaže, za evropski nivo. Dobro uklopljeni, vidjet ćemo kako će to ići dalje u prvenstvu, vidimo protiv Fiorentine kako su izgledali, evo i u prvom kolu sa Vojvodinom, to su stvarno bilo na jednom visokom nivou gdje se vidi i ruka trenera i stvarno i kvalitet individualnih igrača. Što se Partizana tiče, baš sam bio iznenađen, nisam ih toliko pratio tokom priprema, ali sam bio stvarno iznenađen pozitivno na debiju sa ekipom TSC-a. Stvarno su mi izgledali fenomenalno. Pritom nisu ni uigrani. Nisu ni uigrani, dosta novih igrača i prijatno sam iznenađen. Tako da imat ćemo stvarno i u njima jake konkurente za vrh tabele. Ekipa TSC-a već je poznanica i već znam sve o njima. Dosta novih igrača je došlo, otišlo je dosta. Tako da isto jedan tim u formiranju. Nisu na tom nivou kakvi smo bili prošle godine, ali isto veoma jak tim za respekt i za vrh tabele. I Vojvodina?
Pa Vojvodina, mislim da ona prva utakmica na Kipru im pre svega im je teško pala zbog vremena. Je li to drugačija klima nego kod nas ovde u Srbiji? Tih 32, koliko je bilo stepena kad su igrali, to nije 32, nego je subjektivnost mnogo veći. I vidim da je mnogo im teško, da su fizički iscrpljeni. I mislim, nije slučajno taj rezultat protiv Zvezde u prvom kolu 5-0, jer vidim da su fizički veoma bili iscrpljeni posle te utakmice na Kipru. Nadam se da će napraviti dobar rezultat u Novom Sadu, sad drugu utakmicu u revanšu. Nadam se da će proći. I opet kažem tim za respekt, dosta igrača je ostalo prošle sezone. Vidim da dovode neka nova pojačanja, tako da kažem, ja volim što jaču Superligu, što više klubova da bude u konkurenciji za taj vrh tabele, jer što jača liga, sve je bolje, bolja je gledanost, bolje su utakmice i nadam se da će to u ovoj godini, kako i u narednim, podići neki viši nivo da dosta klubova uđu u taj vrh za vrh tabele i za Evropu. E sad, ajde malo da se i pomjerimo s ovih ovdašnjih uslova. Mnogi ne znaju, neki znaju da je tebi zet Milan Borjan i to je momak koji je živa legenda Crvene zvijezde. I iz prve ruke, da li možda nam kažeš kako se on snažao tamo u Slovanu i kakvi su mu prvi utisci? Pa, za iznenađenje svih i mene pogotovo, da je došlo do razilaženja posle 6 godina fenomenalnih njegovih odbrana u Crvenoj zvezdi, gde je ostavio dubok trag, gde je Zvezdu držao kako u Superligi, u Kupu Srbije, a onda potom i u evropskim takmičenjima, gde ih je svake godine izvodio u Evropu, mogu da kažem, lično svojom zaslugom, jer dosta utakmica je bukvalno on prelomio. I iznenadilo me da od samog početka nije novi trener računao njega, ali to je fudbal, to je sport. On je profesionalac, lagano je to prihvatio i naravno imao je mnogo ponuda, izabrao je Slovan. Šta mu je prelomilo da izabere to? Pa novi taj izazov, novi izazov, nije želeo da ide iz Evrope. Ima mnogo ponuda iz Azije, iz drugih zemalja, Saudijske Arabije. Kaže, još mi je rano da idem u neke druge zemlje. Želim u Evropi, želim napravim sa njima uspeh, kako u Slovačkoj, tako i u Evropu, da izađem s njima u neko evropsko takmičenje. I za sad mu je fenomenalno krenulo za rukom. U prvom kolu kvalifikacija odbranio je penal, odvojio ekipu dalje. Evo sad protiv Zrinjskog je sačuvao svoju mrežu, pobedili su 1-0. Sada je revanš protiv Zrinjskog. Nadam se da će proći dalje i da će biti sigurno u grupnoj fazi Lige konferencija i da će nastaviti dalje, daj Bože, da ih uvede u Ligu šampiona. Verujem, mi nadamo se i verujem u njega. A možeš da nam kažeš taj neki prvi moment, pošto ti si tu najuži krug porodice, kada je saznao to, kako se osjeća u tom momentu kada je dobio poziv Baraka Bahara, on, tvoja sestra, ti, kako je to? Pa dobro, šok je, jer što je on rekao, bio sam u nekoj zoni komfora 6 godina, kontrolisao je sve, kako teren, slačionicu, što se kaže, navijači, obožavanje. Jednostavno, gde se god pojavi, obožavanje je ličnost u Srbiji. Idol je klincima. Idol je klincima i stvarno, gde se god pojavimo, neverovatno koji entuzijazam diže kod ljudi samom pojavom. Nije lako. Znači, bilo da provedeš taj period, kamoli njemu gde je kapitan 6 godina, gde je ostvario tolike uspehe, nije lako kad ti neko saopšti da ne računa više na tebe, ali posle par dana on je to prelomio u glavi i kaže, ma da idemo dalje, život je dalje, idem novi izazov, tako da možda bi neko to shvatio tragično, drugi sportista, ali on je takav mentalitet, takva glava da jednostavno lagano je to podno i kaže, imam dalje nove uspehe, novi izazovi. Tako da kod njega je sve to, vidim odmah i po utakmicama njegovim i po formi da je to prebrodio i usredsredio se samo na Slovan. E sad možda malo nezahvalno pitanje baš zbog toga, ali obzirom to da si golman, da si iskusan golman, kako ti deluje Milanov naslednik na golu Crvene zvezde? Pa dobar, nisam ga pratio od ranije, nisam ni znao. Vidim ovim par utakmica što sam gledao, kako na pripremama, tako i ovde što su igrali, da je brz, da ima hitrinu. Naravno, nije lako posle Milana Borjana bilo ko da stane na go.
kako god da se zove. I on je svesan toga nekoliko puta rekao. Svesan, da. Kako god da se zove taj golman i kogod da dođe, bukvalno iz koje god lige, posle Borena na gost stati nije uopšte lako. Vidim da je po par intervencija da je jako brz, da ima odličnu igru nogom, tako da želim mu svu sreću i kako u Superligi, tako i u Evropi. Ali znate kako, Boran je u srcu i tako da za mene je on jedan jedini koji je ostavio tako dubok trag u Crvene zvezdi i nadam se opet i u budućnosti da će ostaviti. On ima ugovor sa Zvezdom do, mislim, do 2026. Tako da još će on braniti. Definitivno nije bilo s Bogom. Nije s Bogom. Ja mislim da će on još dugo braniti tu. Hvala ti, Nenade, najlepše. Želim ti mnogo sreće i na ličnom planu i čukaričkom i da zajedno stvarate nove uspehe. Hvala puno. Hvala na ovaj divnoj dobrodošlici ovde, divnoj emisiji. Mnogo vam je ovde prijatno i lepo i vidjet ćemo se još. Hvala najlepše. Hoćemo sigurno.